počeli sa radom naša TV pijaca. Kako bismo pomogli poljoprivrednim proizvođačima Braničevskog okruga da što brže i lakše prodaju svoje poljoprivredne proizvode. Svi koji imate i želite da prodate vaše poljoprivredne proizvode, dovoljno je da nam pošaljete mail na rtvbranicevo.gmail ili da nas kontaktirate na brojeve telefona 063 567 095 i 069 18212226 a mi ćemo potpuno besplatno objaviti vaš oglas u cilju što brže i lakše prodaje vaših poljoprivrednih proizvoda